Tokom novogodišnjih i božićnih praznika saobraćajno preduzeće Lasta Obrenovac prevoz će obavljati sa smanjenim brojem polazaka. Saobraćajno preduzeće Lasta za novogodišnje božićne praznike saobraća 1., 2., 3. i 7. ponedeljnom redu vožnje, 5., 6., 4., 5. i 6. saobraća kao radni dan i od ponedeljka se vraćamo 9. januara u standardni sistem. Zbog završetka polugodišta, a dok traje zimski raspust, autobuski prevoz biće redukovan počev od 31. decembra. Od redukcija polazaka na prigradskim i gradskim linijama kreće od 31.12. i trajaće do 22. januara, 23. počinje po starom sistemu i ja mislim da je izmenjeno nešto vrlo malo polazaka, ali u suštini su građani koji već koriste naš prevoz, oni znaju kako to funkcioniše, ali sve informacije mogu dobiti na broj telefona 011-872-1284. U saobraćajnom preduzeću Lasta podsjećaju da je 19. decembra počela dopuna godišnjih elektronskih Bus Plus karata za narednu godinu za korisnike koji imaju više od 65 godina. Stvaraju se jako velike gužve što nema potrebe, znači ja molim sugrađane da mogu koristiti naše šaltere svakog dana od 7 do 15 časova i subotom od 7 do 15, ali da ne stvaraju gužve, znači dopuna će trajati znači sve dane od 9. januara. Ja još uvek nemam informaciju kako ćemo raditi za praznike što se tiče Bus Plusa. Inače, stanica radi od 5 do 21. Molim da kartice koje su ističu 1.1., znači ti korisnici dolaze da dopunjavaju svoje kartice tek posle 1. januara, zato što ćemo imati problem u jednom momentu u toku godine će morati da promene karticu i onda je malo komplikovano kako prebaciti dopunu. Korisnici javnog prevoza svoje kartice mogu da dopune na više od 2000 prodajnih mesta ili platnim karticama preko Bus Plusovog web sajta.